Moram. Moram da idem za Beograd. Prevelik je to posao, ogroman. Jedino ja mogu da ga završim. Sve sam ti organizovao, ideš tamo kod onog mog školskog druga Krsta. Daj, molim te, evo molim te. A što mi ne kažeš koji posao? Pitanje je kombinacija, razumiješ? Kaboza, okle ti! Evo, prijavam ja neki poslovni sastanak. Viđi kapeo. Čekaj, su ovo ljudi sa kojima pravite kombinaciju? Ajme ja još nešto za tebe. Sila si, Božo. Eto i to je neki plan, jel? Većaj mi da nećeš pogledat nijednu djevojku, Beograd. Koji sam ja, meni kraj. Ja bi svaku noć ođe drogojima. Bi svega mi. Meni kraj. Te znaš koji sam ja talent bio? Koji sam ja potencijal? Ja ne vjerujem koji si ti kraj. Obožavate Mišo, znaš? Meni se čini da se ođe Beograd sve penali. Kakve penali, brate? Brate, neko dođe iz Podgorice, odmah je gladni, razumiješ? Mišo, mali je debil. To se rađa tako. Ja sam bio talenat, veliki igra Zovka Grbalj, pa prežao u Arsenal iz Tivta, pa treba za Milano da idem, no moj Miuško ne da, ne ti diraj medicinu, ne ti diraj medicinu, da te ljudi poštuju. Mršu pičku materno! Koji mjesto ti bude čast da driješi gaće ovaj čovjek na tebe, ti ga ucijenjuješ još? Čast mi je. Brajane, a Vili me pozna da si već jesleo. A Hrsto, koliko si ti u Beogradu? Jedno 30 godina, tako. I uopšte akcenat nisi promijenio. Svaka čast. Insistiram ja na tome, znaš. Ja ne obijam ni za Đurovića, ni za Miškovića. Si čuo? Bez ako se baš mora, jel? Nemojte vi misli da se ja što bojim. Koga se bojim, jel? A nije sam ti ja dragov sin. Nije sam 100%, nije sam. Njega majka varala, varala ga sa svima. Koji sam ja? Slušaj me dobro. Nemoj da ovo izađe na internet. Nemoj ja da ne bio da mi ovo familija gleda, bre. Da mi djeca gledaju ovo, jel? Da mi žena vidio ovo, bre. To je šok, bre.